evo, zahvaljujem se svojim domaćinima, Music Max Shopu, koji me je pozvao da malo pričam, da malo sviram, da malo razgovaramo, da malo probavamo nove gitare i da vidimo dok li smo stigli. Sa sobom sam poneo samo jednu looper pedalu, koja će glumiti moj band večeras. Mnogo je lepo kada imaš nekog koji za tebe drži ritam ili drži harmoniju ili bilo šta. Ja već 20 godina koristim ove gitare koje su akustično električne i smatram da su veoma praktične zato što ti omogućavaju da se ubodeš bilo gde, od kućnog hi-fi uređaja do razglasa manjeg formata, do razglasa velikog formata i tako dalje. Evo, za početak dobio sam da probam ovu Crafter gitaru, koja fino izgleda i na prvi pogled i na prvi touch veoma zanimljiva i veoma fino i transparentno zvuči. Thank you.
Tako se ja po ceo dan u svom studiju igram i ne samo u svom studiju, tamo gdje idem da sviram i da pravim tonske probe i da se družim sa raznim muzičarima, narodnjacima, klasičarima, rockerima, punkerima i tako dalje. Znači, ako mogu da vam dam par savjeta kako da odaberete akustičnu gitaru, gledajte da li štima kad je uhvatite, ako se brzo naštima i ako štima na oktavi, na raznim pozicijama. Drugo, moj ultimativni princip je da gitara mora imati sustain, mora trajati ton. Ako ton traja, znači da ona fino rezonira i da je dobro napravljena. Najveći problem i nightmare za graditelje gitara su dead spots, znači mrtve tačke na vratu. Znači idete sad, ovo fino traje. Dobro, ovo traje sad. Ili odaberite random. Ovo dobro radi, ovo ima dobar sustain. To je, znači, šta sve gitaristi nisu napravili da dobiju sustain. Izmislili su razne pedale, svi mi patimo, svi gitaristi bi htjeli da nam instrumenti zvuče kao duvački. Moja lična frustracija je, ja bih želio da mi gitara zvuči kao klarinet. Govorimo o električnoj gitari, znači da ima taj timbar, taj sound klarineta, onaj kvalitet u slova ili glasa u. Ne da bude plank, da ne bude plank, zink, squink, nego da bude da traje ton. I da dobije, znači, ako imate sreću da probate neku vintage gitaru iz 50-ih, 60-ih godina, vidjet ćete o čemu govorim. Oni Les Pauli iz 60-ih godina, svi imaju taj u kvalitet. I svima ton traje koliko treba da traje. Ok, druga stvar, prođite ovako vratom, ovo sad i rukom po vratu, i ako se ne posećete od ovih pragova, znači da su majstori vodili računa o tome da izjednačite pragove, da se ne posećete kao žiletom od nekog praga. Treća stvar, okrenite vrat prema svetlu i vidite da li to izgleda kao pruga Beograd-Zagreb. Mora da izgleda kao, stvarno mora da izgleda, taj vrat mora biti kao puška prav, da bi svi tonovi izašli. Mora biti kao puška prav. Ja mrzim, neki gitaristi vole da im bude gitara nasetovana, da malo bude pod nekim lukom. Ja to ne volim. Ne volim ni da bude previše konkavno ili konveksno, znam da je jedno od... Znači, ne volim da bude konveksno. Konveksno, u čašu za kavu staviš kavu, ne? Konkavna. Bravo. Znači, ne želim ni da bude konveksan taj vrat, ali mora biti puška, idealno prav, da bi dobili svi tonovi... Da bi propevali. Znači, to je... Vrlo, veoma važna stvar. I drugo, nemojte se zaletati za tankim vratovima. To je bilo jedno vreme moda bila u 70-im godinama, svi su se takmičili čija gitara ima tanji vrat. Taj princip je već odavno iza nas. Sad svi vole da imaju debele vratove na gitari. Zašto? Jer je debeli vrat stabilniji, jer bolje sustain ima, bolje štima, lakše se krivi taj vrat i konačno, on je oslonac za ruku, za naše prste. Deblji vrat. Sad ja kad biram gitaru, uvek odaberem gitaru sa debljim vratom. Uvek. Jer tanki vratovi ne mogu podneti ovo. Znate koliko je ovaj otpor? Ja ne znam koliko kila je ovaj otpor od ovih žica. Strašan je taj otpor koji vuče prema vamo. Tanki vratovi se lako krive. I tanki vratovi naprave da je balans gitare pogrešan. Znači, teži ovako. Znači ovako teži gitara prema dole, pogotovo i Les Paul
je užasno teška gitara i ona uvijek teži, uvijek je debalansiran vrat sa ostatkom gitar, tela gitare. Hoćemo mijenjati? Ovo je nice, ne znam koliko košta, ali je nice gitar. Fino je zvučalo transparentno. Mogoče eno vprašanje tole, čudovita predstavitev. Zelo veliko uporabnih informacij. A si upa kdo povedati tako od oka po soundu, kakšen cenovnem rangu je tale kitara, ki smo jo zdaj slišali? Crafter. Bi kdo ugibil? Nagradno vprašanje. 600. 600? Da kdo več? Mi jo damo za 300 evrov. Ja, to je rang 300 evrov, kar ste zdaj slišali. In zdaj gremo naprej. Ta gitara je super za 300 evrov. Ja.